Poštovani dragi naši YouTube-ovci, nalazimo se kod majstora Peđu, koji je, ako ne verujete, majstor za televizori. Evo, već dva televizora ima, koji je već popravio. Evo, vidite... Od alata ima samo jednu stolicu. I toplotnu energiju. Evo, vidite. Televizor sad će da vidite kako prorađuje i kako radi. Sad će da vidite kako on leči, leči. Doktor je za sve. Majstore, malo ga po... Opa, bravo, majstore! Molim vas, majstore, ako imate samo dva minuta, objasnite našim dragim gledalcima. Ne mora donositi, tu je ruka u pitanju, ne mora televizor donositi, samo možda ga pošalje brzo poštu, za jedan dan dobije nazad. A dobro, recite mi ovi dva televizora što je ovaj gospodin malo pre doneo. Popravljeno. Za koliko ste ih vremenski popravili? 5 minuta. 5 minuta? A koliko je taj neki majstor, koliko mu je tražio? 15 euro za jedan. Znači 30 eura za dva komada. Kao što vidite, kao što možda čujete i da se uverite, pogledajte. Televizor znači radi, a kad je doneo komšija televizor? Pre 10 minuta. I koliko je bila popravka? Evo sad će da dođe da ga nosi. Sad će da dođe komšija televizor ima popravka. I koliko garancija? Godinu dana. Čovjek leči. Kroz ruke ili kako ide to? Objasnite malo bolje. Čekaj, to li je samo ruke u pitanju? Ukazanje. I to postaje, da li imate neku bioenergiju? Ima, ima sigurno da ima bioenergija kao čoveku kad staviš ruke. Znači, to je to. Ko ima televizor da video rekorderi? Ne ispred. Igrice, to tako za decu i te. Može, može. Znači, sve na popravku. Daljinski. Znači, ljudi, ako ne verujete, evo vidite dva televizora koji su spakovani u 5 minuta. 5 minuta, 5 minuta je čovjek popravio. Evo vidite koju sliku televizor ima. To je Vester film, znači Vester Pink radi, znači sad je garancija za njega godinu dana. Javite se, molim vas, potražite i pregledajte. Prijatno, hvala majstore. Šalite brzom poštom. Prijatno majstore, hvala na, za YouTube majstore. Hvala.